U Srbiji je već nekoliko dana na snazi narandžasti meteo alarm. Za vikend ćemo prema prognozi sinoptičara malo odahnuti. Dnevne temperature neće prelaziti 30 i podeok. Sa današnjim danom završava se ovaj jedan topli talas koji smo imali tokom prethodne nedelje, tako da osveženje u smislu na oblačenja pojačanog severnog, severozapadnog vetra, pa povremeno kiše i lokalnih pljuskova očekuje se pre svega u drugom delu noći, sutra tokom dana i temperatura bi sutra na području opštine Stara Pazova bila znatno prijatnija, maksimalna negde oko 27-28 stepeni. Period malo svežijeg vremena zadržat će se do polovine naredne nedelje, a tokom leta očekuje nas još nekoliko tropskih talasa. U toku jula i augusta očekuje se temperatura koja bi bila iznad proseka, pojava toplih talasa, odnosno nekoliko uzastopno vezanih dana sa maksimalnom temperaturom preko 35-36 stepeni. Pre svega, kada govorimo o julu, ovaj početak bi dakle bio svež, ali sredinom meseca i početkom i krajem poslednje dekade, dakle oko 14. 15. 20. i tamo 27. 28. jula bi bilo nekoliko vezanih toplih dana, dakle toplih talasa. Oni bi se nastavili i u augustu. A za tropske vrućine karakteristične su vremenske nepogode koje je precizno moguće predvideti sat do dva pre nastanka. Kada govorimo o vremenskim nepogodama u smislu olujnog vetra, velikih količina padavina, one su pre svega kratkotrajne, dakle traju negde 30 minuta do sat vremena, dešavaju se na jako malom prostoru. Ako mravi izlaze iz zemlje, dolazi nevreme. Ako zvezde na nebu jako trepere, bit će lepo vreme. Koliko magle u oktobru, toliko snega u februaru. Neka su od narodnih verovanja. Da li postoji naučno objašnjenje nekih principa narodnog prognoziranja vremena? U određenim segmentima meteorologije narodno iskustvo je svakako pretočeno na osnovu posmatranja prirode. Tako da, recimo, ako je vedra noć, jutro će biti, dan će biti sunčan, ne znam, imate neku izreku u vezi vetra i crvenog neba, no za ovako duge periode mislim da za sada ne postoji, da kažem, naučna, odnosno statistička jasna veza da bi se mogao napraviti korelacija. Uz znatno manje padavina, topli će biti i septembar i oktobar.